Znači, da bismo bili stabilni, mora biti pažnja kao unutra, moramo naći svoj oslonac u sebi. Jer mi smo ovdje došli zbog iskustva, mi nismo ovdje došli da samo da nam bude udobno i da se zaštitimo od svega. Tako da, kad vidimo da aha, ja sam ova duša u ovom telu, ja sam tu radi iskustva i dajem si neke izazove. Znači, da zauzmemo taj stav, po meni je to ključna stvar koja dovodi nas do otpornosti. Polako ono, kupimo, potiskujemo neke emocije i onda nam mala jedna stvar nam kreira veliki problem, jel? Ili nas dovede do te tačke kad se slamamo. Evo, baš ovo vreme kad svedočimo nestabilnost u svetu, treba dobrano da se uzemljimo i da gradimo sebe kroz centralnu osu, to jest da energizujemo to svojom pažnjom. Svako od nas je došao na ovaj svet sam kao duša i otiće sam. Samo budi prisutan, nemoj da bežiš. Nemoj da bežiš ni od čega i veruj u božansku promisao iza svih svojih iskustava, i uključujući i ona bolna, gdje često najviše rastemo i najviše učimo.